Znaš koja je razlika između dvije riječi? Mislim, iste su, slične su, ali veoma različite zbog jednog slova. Kad kažeš furaš i ufuraš. To je, neko bi rekao Englez da slušamo isto ti je to, šta samo razlika, to furaš i ufuraš. Tako, ti kad furaš s autom, furaš s trebom, negdje furaš, ti nešto radiš faktički normalno s trebom kad furaš. To je furanje, Ferrari furanje nekad, ne kažeš ni džaba Ferrari, možda su uzeli od toga, vid furaš, a mogli mi Ferrarija, fura nam Ferrari. Tako da, to furanje, to je super. Ali, kad se ti ufuraš, onda je to kontra Splita Šolta, katastrofa. Gledam i ovdje, ovako vikend, kad se ljudi ufuraju, onaj se ufurao, ide subota, nedjelja, džim, isplazio jezik, pokazuje koliki mu je jezik, iza te trebe, isplazio jezik, on se ufurao da treba ostati healthy, da treba ovo, da ga vidiš samo, onaj opet, cuk je samo voda, ufati onog cuku, voda ga, dan, noć, njega ne moraš vidjeti da on ide iz samoposluge, da bilo što drugo radi, on samo s cukom ufurao se u to i to je njemu čitav život taj. Onaj opet se ufurao, vidim ga tamo nešto šeta, ode, sjede u park sama treba, nešto gledaju, neka elektronika, valjda imaju zimi, ti znaš, ovdje velika, jaka zima i to kostobolja, pa su sad napravili to, ufat se elektronike i samo vježbaj to, nećete kosti barem bol do ovdje te ne bole, pošto to samo taj rad, ufuro se i on se samo u to gledaš ga ufuro, on ništa drugo. Onaj biciklijada, samo napucava onaj bicikl, znaš kakav mu je bicikl, sad neko kad mu rekao 5 milja, on bi rekao, kakvi pa 5, 50 milja, ja se uvalio, 5 ga kupio, 45 dodao u njega, tako ti imaš ti ljudi ga, on se o tome pričao, ne daj Bože ga nešto pitat, jeste dobra guma na biciklu. Daj ba, a tebi istoriju guma priča o bicikla i tako dalje. On se ufuro i samo ih gledaš i kažeš, znaš šta sam ja za vas, bole? Pa jebote, šta ti? Gradonačelnik sam Toronta za vas. Gradonačelnik ovdje. Da me izaberu odmah iz prve 98% da dobijem. Samo da me negdje puste da im nešto kažem. Joj, što je to? Ali blago takim majkim ti što se ufuravaju to. To ti u svom svijetu živi. Onaj tamo opet radi, viće onome kaj za vikend malo ja sam kaj busy to i onda njemu dadnu ovako $50 da on na onom Blackberryu i na onom govnetu normalno tom Blackberryu on njemu dali s posla i onda on tu dežura nešto radi i to. On se ufurao, znaš šta? Šta ti? Znaš, ja kažem svakome, bilo šta kad te pita, znaš ti, bolje ti je da ne znaš. Za tvoje dobro, za tvoje zdravlje, da se ne nerviraš. Bolje ti je ništa ne znat. Evo ovako sad gledamo. Ma neću ti da govorim, bolje ti je. Uživaj gdje si, šta si, kakav si, nemoj misli da je vamo trava zelenija. Ma evo neki dan možda malo zelenija, ali inače nije. Sve ufurano, u Božjoj materiji je ufurano. Što idem neke vode kupit, ufurao se da sam žedan, sad do povodu ko, eto ti sad Sala jedini žedan, ufurao se jutros, jesam od sada, hajde, čujemo se opet.